Postoji samo jedan muški izvođač sa kojim sam imala želju, veliku želju da snimim duet. Međutim, u ovom univerzumu, u ovoj epizodi i u ovom životu, to nismo stigli, a smo taman krenuli da pričamo o tome. Za mene je on najbolji muški izvođač koji se ikada rodio na ovim prostorima. Bio je mnogo lep, ljudi ga se sećaju na razne načine. Bio je mnogo lep, bio je veseo, bio je vedar, bio je užasno skroman i valjda je zato i sam pevao da mu tako malo treba ispod ovog svetog neba. Hvala vam puno.